domaćini, poštovani domaćini, dragi gosti, dame i gospodo, dragi prijatelji, evo odmah na početku pre svega da se zahvalim gospodinu ministru na ovim uvodnim rečima i naravno direktorki pre svega Doma zdravlja, magistri Zorici Marinić, što nam je upriličila ovo današnje predavanje i ovu tribinu, koju nadam se da će biti zanimljiva i za koju verujem da će itekako značiti svima nama, a pogotovo, kažem, vama omladini, ovde vidim u velikom broju prisutni. Evo, odmah na početku bih želeo pre svega da spomenem i svoje najbliže saradnike bez koji ovaj projekat ne bi ni ugledao svetlo dana, a to je pre svih profesor doktor Jovan Bukelić, inače moj mentor, i doktorica Mira Kovačević, šef odseka prevencije specijalne bolnice bolesti zavisnosti u Drajzerovoj ulici iz Beograda. I na kraju, evo, moja malenkost, Nedeljko Jović, psiholog iz Beograda. Pa evo, pre nego što počnemo, želeo bih nekoliko reći u samom uvodu da vam spomenem, znači, kao što vidite, ovaj program i priručnik koji ovde ćemo prezentovati je kao takav program koji je akreditovan od strane Ministarstva prosvete i već se drugu godinu radi u školama, znači, kroz jednodnevni seminar gde su obuhvaćene edukacije ne samo nastavnika, odeljenskih starešina, već i roditelja.